gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče, poštovani gledaoci. Televizija Blic i ordinacija Slavice Đukić-Dejanović ponovo u 22 sata sreda je. Moj gost je večeras izuzetno interesantna mlada dama. Radi se o modnoj influencerki, o blogerki, o jednoj od možda najatraktivnijih ličnosti za nešto mlađu generaciju. Dunja Jovanić je večeras moj gost. Hvala vam, Dunja, što ste večeras u ordinaciji na terapiji sa mnom. Dobro veče i mnogo mi je drago da sam tu. Dunja, kada sam se pripremila za susret sa vama, naravno, pokušala sam da pronađem neke posebno interesantne detalje iz vašeg života. I ono što mi je odmah palo u oči, to je da ste vi zapravo želeli da budete bibliotekarka, pa profesorka, pa je onda vaša želja bila da budete pevačica i jednog momenta ste rekli ne, ništa od toga. Ja hoću da radim jedan potpuno drugi posao i krenuli ste jednim vrlo specifičnim putem za koji vaši najbliži nisu imali mnogo ni razumevanja ni znanja kao što starija generacija od vaše i nema mnogo informacija o svemu. Pa hajde možda da nam ispričate kako je to, na primjer, vaša baka i vaš deka su shvatili da vi radite nešto što je korisno i važno tek kad ste osnovali svoju firmu i kad ste prvi put platili porez? Tako je, tako je. Znate kako to ide kod starijih ljudi? Dok nečega nema na papiru, dok nije tu diploma da si završio fakultet, to se ništa ne računa. Tako je. Dok ne plaćaš porez državi, to se ništa ne računa. Tako da, ja kada sam otvorila firmu, o tome već sad ima 7-8 godina, tek tada su baka i deka shvatili da ja radim nešto ozbiljno. Do tada prijateljica jedna pozove moju baku i sad one pričaju kako ja tako stalno radim, ali baka ne zna da objasni šta ja radim. I onda ona kaže, a čime se Dunja bavi? A ja slušam iz susedne sobe, a moja baka, inače ni ne zovem baka jer je toliko mlada duhom da mi od uvek zovemo imenom i svi je tako i znaju kao Mirku. A Mirka kaže njoj, a ne znam Borka da ti objasnim, ona noću radi, a danju ide po terenu. Ja sam se danju uvek snimala i svuda sam bila po gradu, a onda sam noću editovala taj materijal kako bi to izašlo na YouTube-u. Tako da njima je to sve bilo vrlo abstraktno. Možete zamisliti moju baku koju neko prepozna u supermarketu ili na kliničkom centru. Ona ne zna zašto je, ti ljudi prilaze, o čemu se ovde radi. Nisam ne sigurno koliko baka i dalje razume zašto se sve to dešava, šta ljudi mogu da nauče od mene, jer prosto taj svet je njoj dalek, ali mama i tata su isto imali gard prema tome, jer ja sam studirala ekonomiju i nekako nije bilo jasno gde se ja sad hvatam nekog hobija koje u to vreme zaista nije bilo. Nije bio posao, nego hobi. Nije bio posao. I počelo je kao hobi na Facebooku, jel? Tako je, tako je, tako je. Ni njima nije bilo jasno, ali kasnije, s obzirom na to da su oni opet mlađi od baki i deke, kada me prate, onda oni shvate šta je to što ja radim i moj posao zapravo za mene je to što ja svakog dana ljudima nabacim barem jedan osmeh na lice. Pa lepo. Dakle, Mirku, vašu baku prepoznaju zbog toga što je u svim vašim sadržajima često i ona tu. Tu je prosto i poruka koja je interesantna, da mlada generacija u toj međugeneracijskoj komunikaciji zapravo može davati i može da udahne jedan vedar duh i generaciji koja je starija, dakle ne samo roditelja, nego i bake i deke, i tu je baka glavna ličnost, jel? Tako je, tako je, tako je. I nekako ljudi se poistovećuju sa time. Ja svaki put kada nju pokažem, ljudi negde u sebi osveste neku ljubav i povezanost za
svoje bake i deke ili ukoliko oni, nažalost, više nisu sa njima, onda ih to posebno nekako razdraži i podseti na tu emociju. Reaktivira im zapravo emociju sećanja na bake i deke koji su tu uglavnom da vole svoje unuke, ali da ih razumeju. Tako je. Dobro, vaše detinjstvo je bilo interesantno, pomalo turbulentno. Sećam se da sam negde našla jednu rečenicu da i sada ponekad uzmete sliku jedne Dunje devojčice koja je jako mala, da vidite da li se nešto energetski sa njom uopšte dogodilo od tog perioda ranog detinjstva do danas. Koliko to često činite i zbog čega? Ne tako često, ali se bojim nekada da ću, s obzirom na to da se bavim javnim poslom, često se dešava da se ljudi negde pogube u svemu tome, što je donekle i opravdano. Postoji jedna slika, žao mi je što je danas nisam ponela, jedne male bezbrižne Dunje gde mi je mama dala neke špagete i u kuhinji su meni te špagete ispale. I znate, onaj zarazni dečiji smeh kad se desi nešto što je... Nepredvidivo. Nepredvidivo, super jednostavno. A detetu smešno. I detetu smešno i ti se onako, što ja kažem, iz petnih žila smeješ. I ja često pogledam u tu sliku čisto da se setim te situacije i da se potrudim da nikada ne izgubim to nešto. I zato ja uvek nekako se vezujem za te neke krucijalne stvari, pa kada me neko pita... ko si, šta si, ovaj kažem, ja sam Dunja Jovanić iz Nove Pazove, jer ja mogu da živim gde god, mogu da živim u Beogradu, u Dubaju, ali ja sam ta osoba, ja sam Dunja Jovanić iz Nove Pazove. I mnogo mi je bitno da se negde držim tih nekih stvari, ne onako bezuslovno, nego to su neki segmenti, neke krucijalne stvari u životu koji definišu ono ko sam ja danas. Iako sam se naravno na tom putu mijenjala i svesno radila na sebi da mnoge stvari promenim. I energetski ste malo drugačiji. Naravno i zrelost jedna i sazrevanje i odrastanje, sve je to ostavilo ne samo traga, nego prosto promenilo malo strukturu ličnosti. Tako je. Da li ste pored zaraznog smeha kao devojčica imali i zarazni plač? Kako ste plakali? Toga se iskreno ne sećam. Ja sam imala dosta teško detinjstvo i sama činjenica da se slabo čega sećam govori o tome da sam potisnula neke stvari kako bi ih preživela. O tome nikada javno nisam ni pričala, niti prosto želim da se vezujem za tako neke stvari, ali bilo je onako dosta to teško za jednu devojčicu. Ali sam nekako... A šta je to bilo teško? Naravno, ne morate detalje koji vas bole, nego prosto ono što možete da kažete. Šta je u tom detinjstvu ranom bilo za vas najteže? Pa, rano su mi se razveli roditelji, kada sam imala 9 godina. Nekako su i oni živi... Je li to bilo traumatično za vas? Sećate se toga, jel? Sećam se, ako mi verujete, sećam se kuće u našoj ulici gde mi je mama to izgovorila da će se desiti. Sećam se interfona. Da ona i tata više ne mogu da pronađu zajednički jezik i da smatraju zajedno da je najbolje da se rastanu, što meni kao jednoj devojčici koja ima u tom trenutku 9 godina, a moj brat ne pune 3. Za mene je to nekako predstavljao kraj sveta, ali me mama vrlo pametno onako... naučila da ja uvek izgovaram i da time opravdavam sve to što se dešava, bolje dobar razvod nego loš brak. I ja mislim da sam ja to više onako naučila... Na pamet. Na pamet nego što sam razumela. A tek kasnije sam razumela. I ne smatram da mi je to, kako da kažem, oštetilo u smislu da je meni život pretežak bio zbog toga, ali prosto ti kada imaš te godine, kada imaš 9 godina, da ne kažem, moj brat je tada imao 3. On se ne seća šta znači biti u kući gde postoje 2 roditelja i 2 strane, pa možeš da pitaš mamu nešto, pa ona ako ti ne da, ti odeš kod tate, tata, molim te, ne govori mamu, ona nema predstavu uopšte o tome. A ja se slabo toga sećam. I ono što je takođe bilo dosta izazovno za mene kao malu, nežnu devojčicu, jeste to što su se nekako u to vrijeme mama i tata borili da ostvare nešto u životu. I sećam se prvi put kada je me mama odvela kod njenog psihoterapeuta, dali su mi jedan beli papir. Koliko ste imali godina? Ja mislim 5. Pet. Dali su mi jedan beli papir
gde je meni zadatak bio da nacrtam porodicu. I ja sam mamu nacrtala bez ruku. Nije me mazila. Kod moji baka i deka su odrasli u Nemačkoj. I sve je to bilo vrlo striktno. Perfekcionistički planirano. Tako je, tako je, tako je. A malo je bilo maženja. I tada sam prvi susret imala sa bilo kakvom vrstom stručnjaka i terapije. I kroz život sam mnogo često se vraćala kod te iste žene, kod koje i dan danas ide moj brat, tako da ona je nekako negovala celu našu porodicu koliko god je to mogla. Onda sam pre neke 4 godine našla svoju psihoterapeutkinju, jer sam se osjećala slobodnije da sa njom delim neke stvari koje su malo onako približnije mojim godinama i mojim problemima, jer nekako ovu ženu sam vezivala za detinjstvo, pa mi je bilo neprijatno da je pričam neke stvari koje me sada more. Da, dobro. Znači, vrlo rano ste shvatili da imate dušu koja može da zaboli, ali koja ne sme biti kočničar za neke dalje korake. Zarazni smeh je ostao u sećanju, plač ste progutali, neka razočaranja takođe i krenuli u život još kao devojčica. Da li možda, kada ste počinjali sa poslovima kojima se sada bavite i govorite o tome da ste bili sigurni samo kada izgovarate svoje ime i prezime i da ste iz Stare Pazove? Nove. Da li, izvinite, iz Nove Pazove. Da li možda ta neka sećanja na to rano detinjstvo i neka nesigurnost u momentu saznanja da nema više porodice živi u vama, da li to prepoznate ili ste i to potisnuli? Ja sam svoje samopouzdanje potpuno izgradila kroz posao. To znači od pre 6-7 godina tako na tome je. Radite? Tako je. Tako jer znam da ste rekli, bila sam samo sigurna da kažem svoje ime i prezime i odakle sam. Tako je. Sve drugo mi je bilo malo neizvesno, nesigurno. Obično ljudi pomisle kada vide lepu devojku, ja, ona je puna samopouzdanja. To vrlo često može da bude maska, gde ja znam da ovde sad dolazim i imam prosto određenu personu koja se u tom momentu upali. To je posebno prisutno kada se radi o javnim ličnostima. Nekako nisam je bila sigurna ni u šta preterano. Pogledam se u ogledalo, ja sam svesna da sam ja simpatična, ali nikada za sebe ne pomislim, uf, Tunja, što dobro izgledaš. Sve je to nekako došlo kroz posao jer je meni bilo lako da to vidim u poslu. Imam brojke koje kažu ti si dobra ili ti nisi dobra. Imam lajkove. Ovo se ljudima sviđa. Ti se ljudima sviđaš. To što radiš se dopada ljudima. Tako je. Tvoje poruke su interesantne. I šta to počinje da stvara polako? Samopouzdanje jedno, jel? Tako je. Tako je. Samopouzdanje, sigurnost u sebe. I nekako volim što sam u ovaj posao ušla već u nekim godinama kada sam ja mogla intenzivno da radim na sebi. Ja sam ušla sa 22, 23 godinice iz ove perspektive, ali ogromne su to godine s obzirom na to da deca danas u ovaj posao ulaze sa 13, 14, 15 godina kad potpuno nisu spremni. Nisam ni ja bila u potpunosti spremna, ali ja danas imam 33 godine. Ja već 5-6 godina intenzivno radim na sebi i kada se radi o poslu i kada se radi o mojoj psihi i trudim se da zaista zvuči kao kliše, ali da budem najbolja verzija sebe, da ostavim da za sobom... Da izvučete maksimum iz sebe. Tako je, da ostavim za sobom sve ono što me mori i da prihvatim nove stvari. Ja svakog dana učim. Ja sam jutros u 9:30 imala termin kod moje psihoterapeutkinje i trudim se da i malu Dunju koja je ostala željna mnogih stvari, da je pomazim i ostavim tu, jer ne možemo mi danas nekim stvarima hraniti to dete koje je ostalo u nama. To vi najbolje znate. Da, a kako se sećate crteža tate na tom belom papiru sa 5 godina? Tata, seća se da smo se držali svi za ruke. Tata je imao ruke. Tata je onako bio manje rigidan, nežniji je bio. Prosto je takav tip ličnosti. Da, ali kad se analizira vaš život, stiče se utisak da su deka i baka bili
možda još i centralnije figure u vašoj porodičnoj dinamici nego li možda mama, tata, brat. Jesu. Kako to objašnjavate? Šta se tu događa u stvari? Baka je nekako pokretač svih nas. I ona je žena kod koje je prisutna i velika strogoća jer je živjela dosta dugi deo svog života u Nemačkoj. Ali koja, znate, ono kako bake kada dočekaju svoje unuke, one malo nisu više drvene, nego malo im to splasne, omekšaju i onda se trude da neke greške koje su napravili sa svojom decom ne prave sa svojim unucima. Baka da li vam je baka Mirka davala mir, sigurnost, samopouzdanje? Da li je slala neke poruke ili je prosto svojom ličnošću ostavljala utisak nekog ko vas podržava? Ona je umela da ponavlja jedne te iste rečenice koje su nekada meni delovale čudno. Tu je baba uvek za tebe. Ne daj Bože da se desi nešto, ja sam tu. Neke stvari koje su veoma jednostavne, koje mi možda čujemo tako i od prijatelja, ali ih možda ne shvatimo onako dovoljno sa težinom. I ispostavilo se da je i baka bila tu za mene i ja sam bila tu za baku, jer sam prešla u jednom delu života sam i živela sa njom kada je deka preminuo. Ali ona je onako motor cele porodice i neko ko je mene naučio da treba da budem nezavisna žena. I baka uvek kaže, sve je super, ali moraš da budeš svesna prolaznosti svega, života, ljubavi, ljudi u tvom životu. Kako je reagovala na saznanje da deke više nema? Kako ste vi reagovali? Pa dosta teško smo svi to podneli. Meni je deka, nažalost, umro na rukama. Krenuli smo da ga vodimo u bolnicu i srušio mi se, pao mi na ruke i srušio i mene. Tako da je to bilo onako dosta sve dramatično. Ali čovek, nažalost, mora da nauči da izađe na kraj sa takvim stvarima, a baka je svakako bila šef porodice i kada je deka bio živ, tako da je ona samo svoju prirodnu ulogu i nastavila posle toga. Ali nekako, ona je ta koja je meni utisnula neke važne rečenice u životu, kao što kaže, sve je prolazno, ali žena mora imati svojih 10 kvadrata gdje će krevet staviti. Moraš uvek da budeš nezavisna. Baka je u svoje vreme otvorila svoju firmu preduzetničku kad je došla iz Nemačke, pa pogurala sve drugarice da to urade za sebe. Ona je na neki način bila influencer u svom vremenu i uticala na ljude. Baku su zapratile drugarice. Tako je. I taj neki model je prosto prenet vama. Ne tako što ste učili, to treba tako, nego prosto njen život je bio model za vas. I sad, šta se događa? Vi ste na studijama, vi počinjete da radite, postajete popularni, vi postajete javna ličnost. Šta se događa u vašem ličnom životu? Kakve komunikacije imate sa mamom, tatom? Kako napredujete u vašoj profesionalnoj karijeri, pa modeling postaje također jedan od ciljeva. Šta se tu događa sve? Ja sam nekako, kada je posao počeo da ide uzlaznom putanjom, ja sam nekako sve ostale stvari pomerila sa strane, saznala da je to mojih 5 minuta. I često mi mislimo kao, brzo isteći će nam tih 5 minuta. I čak sam imala bojazan da će tih mojih 5 minuta jako brzo da prođe, pa šta ću ja onda, neko će me zbaciti sa trona, jao, šta će se tad desiti? A nekada ne shvatamo da ukoliko se mi dovoljno trudimo i radimo na tome i ukoliko su nam zvezde tako okrenute, tih 5 minuta može lako da postane i 15, ako ih trošiš onako sa merakom i znaš u svakom momentu ili u svakom drugom momentu šta radiš. Ja jesam radoholik i svi u mojoj porodici jesu takvi, ali mi se nekako ove godine sam iskusila neki gubitak, izgubila sam kucu i po prvi put sam primetila kako sam posao iskoristila da zataškam to što me boli da manje osetim. Svoju ranu. I to mi se, recimo, nije dopalo. Jer sam videla sebe kako guram i idemo još, ajmo, zašto ovo nije tako, da li je ovo urađeno? A zapravo... Stotine hiljada ljudi je bilo sa vama u vreme kada je
vaša kuca zapravo bila bolesna i kada je bila u potrebi da joj se pomogne i, nažalost, i kad je više nije bilo. I uz vaše suze vi ste imali zaista i one koji su vas pratili u tuzi, u suzama, u bolu. Znam ljude, poznajem lično ljude koji su to zaista iz duše činili. Vi mislite da nije u redu što je posao pomalo zatrpao tugu i malo vam olakšao u toj situaciji? Mislim da nije, ne da nije u redu. Mislim da čovek da bi osetio veliku ljubav mora da oseti i veliku tugu. I da nekada treba se prepustimo tim osjećajima, to jest osjećanjima. I tri dana i tri meseca ako je potrebno da tuguješ, da treba to da uradiš zbog sebe. Iz ove perspektive to mislim jer sam prošla nešto svašta ove godine i bila je godina velikih gubitaka i velikih dobitaka, ali bih se zapravo osvrnula na to koliko je meni značajan bio taj pas. Moja baby je bila moja beba zapravo. Ja sam od jako malih nogu želela da imam decu i hvala Bogu da to tad nisam uradila jer nekako smatram da sam iz godine u godinu sve više spremnija za tu ulogu. Roditeljsku. Tako je. Ali je ona negde bila moja beba. I ona je zaista bila jedan mali čovek i svako ko je ikada video, ona samo što nije pričala. Jer prosto ja sam je tako doživljavala, pa ono što daš, tako ti se često i vrati. Rekli ste da ste najviše voleli, da ste bili najbliži sa njom. Ona je bila moja porodica. I ja sam živela sa njom. I ljudi dok ne iskuse tako neku stvar ne mogu da razumeju jer pa to je samo care, to je samo pas. I ljudi iz mog bliskog okruženja nekada nisu mogli da razumeju to. A zapravo ti kada iskusiš ljubav koja dolazi sa druge strane i kada ti imaš odgovornost za nekoga i brigu za nekoga i kada Božić ne slaviš sa svojom porodicom nego sa tim psom, e onda ti stvari mnogo teže padnu. I ona se tako iznenadno razbolela i moj najveći zadatak možda i u životu bio je da prihvatim da ja nisam mogla da joj produžim život. Taj osjećaj krivice i odgovornosti je nešto što Kako mnogo danas, teško meni palo. Da, ali kako danas gledate? Da li ste zaista učinili sve što je bilo moguće? Jesam. I zašto ali, onda osjećanje? Ali mislim da i dalje u meni nešto postoji gde... Zašto nisam pozvala veterinara da joj damo još jednu infuziju? Na kraju dana ti shvatiš da bi joj možda produžio život za pola sata. Ili da je to za nju bilo mučenje. Ja sam se konstantno preispitivala šta sam mogla da promenim, da li je trebalo ovo, da li je trebalo ono. Ali zapravo, na kraju dana, bilo da je to čovek ili da je to pas, vi ste izgubili jednu dušu. I to je ono što je mnogo teško. I taj neko je opet bio, kao i moj deka, u mojim rukama kada se to desilo. I to su neke stvari u životu koje se ne zaboravljaju tako lako. I to su neke stvari za koje je potrebno mnogo vremena da bi ih prihvatili, odbolovali. I ja se sjećam moje mame tih dana koja dolazi kod mene i kuva mi i koja kaže ajmo u crkvu da zapalimo sveću. Ajde, jel bih htjela da prošetaš? I mama kaže ja znam da smo mi tebi porodica, ali ja znam šta je tebi baby. I svi su bili jako svesni toga. I vrlo su razumeli i patnju i zaista jedan ogroman gubitak i tugu koja se rodila posle toga do depresije skoro i vaše suze i sa vama su se osjećali. Oproštaj od bejbi je videlo milion osoba. Šta kažete na to? Moram da kažem da sam se ja od uvek trudila da neke privatne stvari držim za sebe. Ova godina je pokazala da se ništa strašno neće desiti ukoliko svoje osjećanje podeliš sa, eto, u ovom slučaju milion ljudi. Jer sam ove godine to uradila i u momentu najveće tuge i najveće sreće. Znala sam da moram da objavim to jer ljudi znaju da je ona deo svakog mog dana. Znali su i da je bolesna.
taj moment kada podeliš neko osjećanje sa ljudima i koji te poznaju i koji te nikada u životu nisu sreli i možda neće, i ti ljudi osete to što ti osjećaš i daju ti neki feedback i kažu ti kroz šta su oni prošli, to je tako dobra stvar. To je nešto što je meni možda tih dana pomagalo da što je bilo lekovito. Dođem do sutra. Što apsolutno, je bilo lekovito. Apsolutno. Znači, ti socijalni kontakti i to da niste sami, da prosto imate nekog ko treperi sa vama na sličnim talasima, to možda deluje bolje nego bilo koji lek, nego bilo koji psihoterapeutski kontakt, i vi prosto kroz tu komunikaciju ste uspeli da iživite svoj bol, da se malo i preispitujete, jer tuga je ogromna, deficit i nedostatak tako bitne figure iz vašeg života takođe, ali vi ste nastavili da radite. I taj rad je bio prosto jedna obaveza pred vama, pa možda čak i obaveza koja proističe iz potrebe da bol bude nekako tiši. Jeste. Da li ste sanjali, bio je, baby? Bio je beg. Recimo šta je zanimljivo. Nikada je nisam sanjala. I to me dan danas toliko boli, jer ja inače sanjam vrlo često. I nekada sam odlazila na psihoterapiju i kažem, nešto nije okej. Ja je nisam sanjala ni jednom. I dalje nemam odgovor na to pitanje zašto. Mite, da li nisam, možda nisam pustila? Ne, snovi su carski put u nesvesno. Iako ste vi na svesnom planu toliko toga učinili i niste potiskivali puno toga, nego ste realizovali prosto, onda nije negde deponovalo no kao engram i ne pojavljuje se kao taj eto carski put do nesvesnog, nego prosto vi o svemu tome govorite kao jednoj realnosti. Kad se nešto potisne, kad se potisnu ruke mame koja nije bila dovoljno topla, nežna, nije bilo dovoljno zagrljaja, to se i na crtežu vidi, možda i u snovima u nekoj prikrivenoj formi. Ali kada je jedan odnos toliko iskreno obostrano kakav je bio među vama, onda tu ima malo materijala za nesvesno, znate? Eto, super mi je to odgovor, jer sam ga dugo tražila. Da. E, sada recite, naravno, popularnosti i ličnosti iz javnog života doživljavaju, naravno, i boli ponos u svom poslu. Vi ste u jednom momentu prosto bili u jednom bodiju crnom koji je postao tema za tako veliki broj ljudi koji nisu imali mnogo senzibiliteta ni za vašu dušu, ni za vaše kvalitete. Ja bih čak govorila o nekom digitalnom nasilju pomalo iz tog perioda i možda bi to mogla biti takođe interesantna tema, pa evo da čujem. Ja mislim da je bio u pitanju kupaći, ako mislimo na one komentare... Crni kupaći, jel? Da, kada su mi rekli da sam bucka ili kako god. A bili ste božanstveni u stvari? Ja sam sebi... Ja sebe doživljavam na određeni način i baš volim što sam od uvek bila u oblinama, iako, recimo, i to je vrlo zanimljiv put. Ljudi su uvek pokušali da me stave u neki kalup, kao i sve nas, što je sasvim normalno, ali recimo... Mogli ste da retuširate fotografiju i da... Ali ja nisam imala potrebe za tim, jer sam ja sebe prihvatila. Kada sam bila mlađa, ljudi su uvek govorili, jao, super si, ali samo kilogram kad bi skinula. I konstantno sam vukla to nešto, jao, samo kilogram kad bih skinula. Onda sam neko vreme živjela u Americi, a onda u jednom molu ljudi idu iza mene i snimaju me i govore, she's a model. Ja se okrećem, gde ja, model, bože, ovi mi govore da treba da skinem jedan kilogram, jer je potpuno druga percepcija ženskog tela i druga moda bila tamo. I vremenom sam ja i tekako naučila da volim to što jesam, volim svoje kukove, volim svoje obline i baš mi se to dopada. I dan danas kada treniram, ja kažem samo nemojte da mi dirate obline, to je nekako moj zaštitni znak. Hvala Bogu, to se popularizovalo tokom vremena i moda je donela to da su in obline. Tada kada sam postavila tu sliku, ja sam smatrala da je ta slika predivna. Nisam je bukvalno takla. Međutim, ja sam bila naslonjena nekako na taj prazan bazen u kome sam se slikala i obline su još više došle do izražaja, ali ja sam bukvalno sebe
u tom momentu videla kao da gledam naslovnicu nekog seksi magazina. Tako mi je to delovalo. I postovala sam to i smatrala sam da ću dobiti sjajan odziv. Međutim, ljudi su reagovali tako što su mi rekli da ja prosto ne uklapam se u kalup toga što su oni mislili. Ja s vremena na vreme, jednom godišnje, jednom u dve godine, vrlo se zauzmem ne samo za sebe, nego i za druge ljude i kažem, ljudi, sve je ovo u redu, ali sada se stopirajte. To sam uradila i tada, kada sam rekla da prosto ne želim ni da mene neko stavlja u kalup i ne želim da neke druge ljude neko stavlja u kalup. I vrlo sam svesna toga da deca sve ranije i ranije imaju mogućnost pristupa društvenim mrežama i uvek se stavim u poziciju nekoga koji ima 15 i 16 godina, koji ima pegice koje ga strašno nerviraju. Ja, recimo, obožavam svoje pegice, ali mi je trebalo verovatno vreme da ih zavolim. I ja se uvek osvrnem na ljude koji su u teenage periodu, koji nisu sigurno ni u šta, kao što ni ja sama nisam bila. I zauzimam se za sebe, ali i za mlade naraštaje i kažem, stop, ovde je dosta. Dobro. Znači, umete sebe da zaštitite, umete sebe da prihvatite takvu kakva jeste i na kraju da volite sebe baš takvu kakva ste. To je bio proces. I psihološki i fizički, jel? To jeste proces, ali vi ste do toga došli. Tako je. Da li je to izazvalo kod vas određena rasterećenja i sigurnost u muško-ženskim odnosima, u prijateljskim odnosima, u određenim situacijama gde treba izgledati posebno elegantno, kvalitetno, dopadljivo, a vi ste takvi kakvi ste, preslatki ste što se mog ukusa tiče, ali prosto, eto vidite, neko kaže kilogram je višak. Kako vi to sve savladate i kako se osjećate? Mreže vas godinama nauče da morate dobro da filtrirate stvari koje dolaze do vas i da je potrebno da nekada se malo izdvojite iz svoje, iz svog tela. Da izađete iz sebe. Tako je, i da pogledate to sa strane i da kažete samo sekund, ko mi ovo govori, odakle dolazi ovaj komentar. Ja sam morala da naučim razne neke alate koji će mi pomoći da opstanem u poslu, da budem bolja sutra i da sve te stvari koje nisu baš lagane minimalno utiču na moju psihu. I mislim da sam u tome uspela i dan danas se vrlo trudim da to radim. I mislim da je to krucijalna stvar kod mene, koja me je očvrsnula i gde ja jednostavno sam vrlo sigurna u to ko sam, šta sam, šta predstavljam, šta radim, kako izgledam i naravno nije mi svaki dan super. I ja se nekad obučem super elegantno, pa znate, ovde mi je nešto smeta i jednostavno ne sijam. I to je normalno. I to treba prihvatiti. To je najčešće kad ne sijete iznutra. Tako je. Zato i kažemo odavde. To osjećanje koje imate, da, ono je bitno. Tako je. I zapravo osmeh i to nešto što ovde osjećate je u 99% slučajeva mnogo važnije nego ono što ste obukli i važnije nego frizura koju imamo, jer odatle sve kreće. Od osjećaja. Pa dobro, jel možemo nešto iz vašeg najprivatnijeg života, mada znam da to ljubomorno čuvate i ne mislim da treba neke detalje ispričati, ali negde znamo da postoji partner za jednu takvu damu kao što ste vi. On je sam po sebi intrigantan. Kako je uspeo da dođe do vašeg srca, do te vaše unutrašnjosti koja je prilično slojevita? Iskreno da vam kažem, ne znam ni ja. Nije lako biti vaš partner? Nije lako ni meni prići, jer ja vrlo stavljam onako... Sećam se kada sam ga upoznala, ja sam ovako stavila ruke i rekla ne prilazi mi bliže od ovog. Jer nakon svih povređivanja koje sam doživjela u životu, ja imam tendenciju da ljude držim na distanci da me ne bi povredili iznova. Tako da mi je bilo dosta teško da ga pustim zapravo da mi priđe. Ali je on negde
totalno imao svoj način i to je samo i moglo tako da bude. Imao svoj način da mi priđe i način na koji da me osvoji. Meni to izgledalo super lagano, a nakon par meseci smo pričali o tome, on kaže nisi ti baš bila lak zaloga i nije ti bilo lako prići, jer je za mene to sve bilo kao vidi ovog, molim te, šalje mi cveći, jao Bože. A zapravo je bilo preslatko, nego mi je trebalo vremena da to procesuiram i da zapravo na svesnom nivou i nesvesnom nivou pustim nekoga da mi priđe blizu. A dobro, ta psihološka distanca između vidi ovog i on je moj partner, kako to izgleda? Šta se u vama događa? Znači, taj put koji neko treba da prođe da bi došao u vašu dušu, u vaše emocije, da biste ga prosto prihvatili, da biste možda mogli da kažete pa jeste, on je moj. Zapravo, ovde je plus što smo po karakteru vrlo slični. Tako da smo se, onako što kažu mladi, skontali na prvu. Ali je on nekako imao i poseban pristup i prema meni i prema mom poslu i nekako je prva osoba ikada koja je mene mogla u poslovnom smislu da uspori, ne u smislu toga da budem manje uspešna, nego da mogu da filtriram šta je super važno, a šta je nešto što može sačeka sutra zato što se danas dešava život. A život, to ste vas dvoje. Tako je. I sećam se jednu od prvih rečenica koju mi je rekao kada smo se upoznali, rekao je ti si mnogo više uspešna nego što si zrela. Gde je meni na prvu bila sezona, ne, ja sam super zrela, ali za neke stvari, s obzirom na to sam stalno gurala posao, na nekom ličnom nivou su neke stvari ostale nezrele i vrlo se trudim da to izbalansiram. Pa čini mi se da je možda poruka da je sazrevanje u dvoje poželjno mladima onako može biti izazovna i mogu je malo i probati. Šta mislite? Slažem se, apsolutno, slažem se. Dunja, ja volim svoje goste da pitam koji je to događaj u njihovom životu možda najsrećniji, kog događaja se najradije sećaju i volim da nekako scenski to predstave gledalcima. I naravno, šta je to najbolnije do sada bilo u vašem životu? Jer sa toliko događanja koliko ih vi imate i profesionalno i lično i porodično, mora da postoje i scenske priče i emotivne priče o svemu tome. Da li bismo mogli to da čujemo? Naravno. Znate šta je stvar sa ovim brzim životom? Što često sebi zameram, što nekada ne možemo da stignemo da procesuiramo sve ono što nam se dešava. I ja sam u jednom momentu imala rutinu da zapisujem sve stvari koje mi se dese, da ih ne bih zaboravila. I fascinantno je da to kad vi mene pitate koji je najsrećniji moment, ja sam iz fazona, ne sećam se, a zapravo ih je toliko mnogo. Prošla godina, 2021. bila je možda jedna od najuspešnijih poslovnih godina i onako sve ono na čemu sam radila godinama kao da se slagalo kao jedna tortica i onda je prošle godine konačno došla ona višnja na torti. Da. A ove godine na ličnom nivou mi se desila ta višnjica i eto, rešila sam da to podelim nekako i sa ljudima, kao u onom momentu kada su sa mnom prolazili kroz moj bol. Tako sam i sada pustila da kroz sa mnom prolaze kroz možda najveću sreću koju osjećam. I to je takođe jako, jako, jako lepa stvar kada pustiš ljude da negde sa tobom proživljavaju i neke lepe i neke tužne momente. Za najtužniji to je svakako gubitak moje baby. Da. A recite mi kako se osjećate kad mlade devojke, ono što vi ponesete od garderobe, sa najvećim zadovoljstvom nose i prosto vi ste im model za to kako one treba da izgledaju. Ja sam negde mislila da ćete iz profesionalne sfere naći nešto što vas takođe čini srećnom. Vi ste naravno izabrali bitni deo vas, to je onaj lični. Ali i ovo mi se čini interesantnim. Ja na poslovnom nivou sam prezadovoljna time gde sam stigla i na koji način i koliko
brzo, jer nije bilo brzo i smatram da je to jako važno kod mene, što moja karijera nije išla ovako uzlaznom putanjom, već u ovoj godini sam proslavila 10 godina postojanja mog bloga, iako blogovi više ne postoje, odnosno ja ne koristim tu platformu, išlo je veoma postepeno i mislim da je to jako važno i negde sam se ja poslovno razvijala istim tempom kako se tržište razvijalo, a onda sam u isto vrijeme i radila na sebi za sve to vrijeme, tako da onako se sve slagalo kao neki sat i mnogo sam srećna zbog toga. Između ostalog, pre sad će biti 2 godine sam startovala svoj brand i to je onako isto kao i moj primarni posao, krenulo iz hobija. Međutim, taj moment gde ja znam da neko spava u pidžami koja je negde izašla iz naših ruku je nešto što ja ne mogu da opišem ljudima. Taj moment da sretnem trudnicu u našoj haljini, bukvalno leptirići u meni. Tako da je to takođe jedna od najlepših stvari koja se desila u mom životu. Jer ono što se meni pokazalo jeste da ukoliko u nešto uložiš jako, jako puno ljubavi i uz to mnogo rada, discipline, energije, nema šanse da ti se to ne vrati. Dobro, da li to znači da ta neka vaša kreativnost, kada dobije praktičnu formu i kad je vidite negde na delu, na ulici, u prostoru nekom, da je onda tek upotpunjen taj neki vaš plan, da kreativnost ima smisla ne radi kreativnosti, nego radi neke praktične komponente, radi toga što će se neko osjećati u tom vašem modelu jako prijatno, što ćete poslati poruku, ja radim nešto što jeste stvar moje inspiracije, ali što će koristiti drugim ljudima. Da li tu ima i neke doze potrebe da se dopadnete ljudima i da budete korisni za druge? Apsolutno. Smatram da nekako mi i kroz te proizvode šaljemo neku energiju. Ja veoma verujem u to. I desi se da kad neko otvori proizvod, kaže, jao, i pošto proizvodi mirišu na određeni način, oni kažu, jao, kao da sam tebe osetila, jer to je ta energija koju mi šaljemo, to je ta ljubav koja je utkana u sve te proizvode. I ja znam da to zvuči ljudima možda kao neki kliše, ali zaista jeste tako. Ja kažem da kroz sve te proizvode koje mi pravimo, ja nekako imam mogućnost da se budim s ljudima, da budem u njihovim domovima i da nekako budem u raznim momentima u toku dana uz njih i to je nešto što me jako čini srećnom. Da vam ne pričam, ja na moru vidim čitavu porodicu kako dolazi na plažu i svako iz porodice, osim tate, ima nešto, neku stvar mog brenda i onako sedim i pomišljam, neka me neko uštine, ja ne verujem da se ovo dešava. Da se ovo stvarno događa. Dobro, a verovatno u vašem poslu ima i rivalizacije. Verovatno ste nekada doživjeli i neko osporavanje, osujećenje. Jel možete da se setite nekog takvog događaja i vaše reakcije na takav događaj? Toga ima, ja mislim, i kada se... U svim poslovima, pa i i kada se ne bavite javnim poslom, nekako je mnogo više izraženo i više ljudi može da vidi kada je deo javnog posla. I nekako ono što sam ja morala da razumijem jeste da su oni ljudi koji govore negativno vrlo glasni i često glasniji od onih koji vas podržavaju. I imate ljude koji vas podržavaju, ali tiho. Ja smatram da je to najveći deo mojih followera. To su ljudi koji me mnogo vole, prate moj kontent, ali su dovoljno zreli da ne moraju da mi pišu jao i prelepotice i neće me zaustaviti na ulici, nego će iz prikrajka mi samo namignuti ili će mi dati neki signal da znaju čime se bavim i da me prate, ali nemaju taj fun moment, jer opet i ja imam 33 godine, a verovatno su i oni tih nekih godina. Tako da, ja sam naučila, kažem, kroz te neke mehanizme kako da reagujem u određenim situacijama kada su u pitanju negativni komentari ili dešava se da kada ja radim
neke određene projekte kao što su moj video Ni život Instagram, gdje sam pokušala da kažem ljudima da nije sve ono što vidiš na mreži, da ti ljudi imaju i dušu i srce i razna osjećanja i razna raspoloženja. I kada je reč o takvim nekim projektima koji žele da vam pokažu šta se dešava iza zavese, onda imamo jedan moment ogromne, ogromne podrške. I onda kada se to pročuje kao aha, vidi ovo, vidi ovo, vidiš, podržavaju je, onda odjednom kreće i veliki talas negativnih stvari, gde ljudi uzmu da okreću priču, da donose neke, neki sud koji veze nema sa tim što je bio kor same priče, ali vremenom ti oguglaš na to. Ja znam šta sam htjela da kažem, ja znam koju sam poruku željela da pošaljem i oni koji su spremni da prime tu poruku su me itekako dobro čuli i itekako dobro razumeli. Svi oni koji bi me osporavali iz ovog ili onog razloga, oni samo kažu aha, evo ga, ajde da štikliramo, ne valjaš. A ja sam kroz život morala da naučim da valjam da bih uopšte ovde stigla. Da li vam se čini da je neko bio učitelj u vašem životu i da vam je neko poslao bitne modele ili mislite da to što vi imate da je to dar prirode? Ja mislim da sam i tekako radila na tome da ovladam tim tehnikama. Mm-hmm. Najviše kroz... Od koga ste učili? Kroz psihoterapiju. Dunja, vi ste bili zaista sjajan sagovornik. Hvala vam mnogo što ste bili gost Blic televizije. Hvala vam što ste večeras bili sa nama. Poštovani gledalci, ovo je bila još jedna terapija kod mene, kod Slavice Đukić-Dejanović. I sledeće srede u 22 sata ponovo ćemo biti skupa i ponovo će neki atraktivni gost pričati o svojoj duši, svojim razmišljenjima, svojim planovima za budućnost koji imaju temelj negde duboko u njima, u njihovoj prošlosti. Hvala vam i laku noć.